Pozdrav svima, dobrodošli na moj YouTube kanal. Danas ću vam pokazati ovako jedan video koji ću, to jest, nazvati Get Ready With Me. Danas ću se spremati zajedno sa vama. Ovako, prvo ću da sklonim moju kosu sa lica. To ću uraditi ovako, s jednom šnavicom. Prvo što nanosim na lice, to već svi znate, da pre pudera ide primer. Ovo je Essence primer koji matira pore. Danas sam koristila, danas sam koristila Biotene masku za lice koja takođe matira kožu. Tako da će ovaj make-up da bude poprilično mat. Pa ja tako želim. Na usne nanosim Biotene labelo. Sačekat ću da još malo deluje ovaj primer. Dobro je da sačekate da upije lepo. Malo da izmasiramo lice. E tako. Puder koji koristim je Maybelline Super Stay. Neće nešto da lele. Ovo lele mi je postalo uzrečica. Zašto neće? Sada će biti previše budera, ali nema veze. Da, bolje je definitivno kada malo odstoji primer na licu, onda puder definitivno mora da bude mat. Koliko sam se nakrećila sada, previše. Ovdje sada ima kilo pudera. Osjećam se kao Michael Jackson. Hmm.
odlično. Što se tiče obrva, koristim Essence Black olovku broj 1. Eyebrow Dessinger, Dessinger, kao se kaže? Zatim koristim Essence maskaru za obrve, mislim da je broj 4, nisam sigurna. Zato što se ovdje obrisalo, ako se ne vidi. Sada nanosim korektor, isto Essence kamuflažni matirajući. Sada ću da mešam dve senke, ovu ovdje i ovu. Znači, slobodno malo pređite, pa ću onda to da blendam sa ovom četkicom. Krem koji koristim je Aurin. Nju stavljamo na vodenu liniju oka i sada pravim smokey eyes. A
ali ne mešam obe, nego samo ovu vranu stavljam dole. Zatim uzimam crni kreon, ovo je Essence jako dobar eyeliner, vodootporan je, sam da vidim broj 1. Jako lako se s njim crta. Za tre oka gotovo. Sad sam ga malo zezmala. Sada je okej. Sada nanosim maskaru. Maskaru koju koristim je isto Essence, a pre toga ću da malo popravim kremu. Znači Essence Eyes on Me maskara. Oduševljena sam sa njom zato što uvija trepavice kao da sam stavila veštačke. Naneću je u dva sloja. Tako da ćete vidjeti o čemu vam pričam. Za maskaru neka treba strpljenje. Jel ga baš i nije? Oh!
sada ću još jedan soli, samo da opet ovo obrišem, zato što ako odmah ne blendaš, bar ne ovu maskaru, ona posle ne može da se blenda. Gledam se neki film. Devojke, ako imate neki dobar romantični film, molim vas da mi preporučite. Neko nas uključila. Vidite li vi o čemu vam ja pričam? Pogledajte, evo, trepavice. E, sada. Šmrc! Naneću malo ove maske. Htjela sam da kažem senke, pa sam rekla maskare. E, maki, maki. Ti lupaš, ne znaš što pričaš, gospode Bože. Letnjem se. Drage, u zimu. E, tako. Sada nanosimo korektor. Ovo je kamuflažni esens korektor koji sam malo pre, vidite, malo čas nanela na gornji kapak. Sada ću ovdje da se malo okračim. Ljudi moji, znači ovaj fiksator je the best. Znači, oduševljena sam. Ovaj puder koji ja koristim trenutno je za moju kožu katastrofa. Bez ovoga. 8 sati na poslu sam sa ovim puderom i ovim fiksatorom izdržala. Ja sam bila ceo dan mat. Nijednog trenutka se nisam umastila, pošto imam masnu kožu. Tako da, fenomenalan je. Fenomenalan. Toplo ga preporučujem. Za ovaj fiksator, znači, šminka nema da mrdne, nema da mrdne. Ja sam i plakala pre neki dan. Znači, ništa se nije skinuo, ništa, ljudi moji.
Sljedeći korak. Vidite, i ovaj korektor je jako dobar. Ja sam imala ovdje krasticu od bubuljice koju sam čačkala. Jer te, ja ne mogu to da ostavim, a da ne bušim. Tako da, ne vidi se, pokrila je. Postoje proizvodi koji su jako jeftini i dobri. Tako da nemojte imati predrasude. Fiksirat ću šminku sa Golden Rose puderom, ovo je broj 1. Sljedeći korak je bronzer Essence. Ovo je, kaže, Essence Sun Club Matte Bronzing Powder za tamnu kožu, piše darker skin. Ovo je broj 2, zove se Sunny. Wow. Ovaj bronzer miriše na kokos. I poručkala bih ga. Gdje mi je... Aha, evo je. Stigli smo još malo pa do kraja. Na usne nanosim Brown Catrice ovku, ali pravim ombre. I sada nanosim Essence Matte Liquid Lipstick. Jako je dobar. Piše Stay Matte 8 sati. Da, zaista stoji 8 sati. Ja ga nanesem kad sam na poslu i traje mi cijel dan. Ja jedem, pijem kafu. Šta god da radim, on ostaje na usnama. Tako da... Bravo za Essence i miriš na karamelu. Prelepo.
prstom. On je na usnama prelep, znači prelep. Nemam reći, prelepo, prelepo, Bože. Veštica stajala. Koliko mi je porasla kosa, ljudi moji. To bi bilo to. Nadam se da vam se sviđa ovaj video. Da ste uživali. Ukoliko ste novi, molim vas prijavite se na moj kanal, kliknite tamo na ono zvonce da vam stižu obaveštenja. Hvala vam na podršci koju imam od vas, hvala vam što ste gledali ovaj video, hvala vam na svemu, ljubim vas i volim puno. Ćao!